Teško podnosi njene scene, Anđela Đuričić i Nenad Marinković Gastu su konačno plovili u mirnu luku, međutim nije dugo trajalo. Već ovog popodneva su se žestoko posvađali i to zbog toga što mu ona zamera odnos sa Enom Čorić, zbog koje je već pokazivala ljubomoru. Nakon završetka emisije pitanja gledalaca, Anđela je saopštila Gastuzu da ne želi više nikakvu komunikaciju sa njim, sve zbog njegovih neadekvatnih odgovora koje daje kada su u pitanju druge žene u kući. Moram da ti objasnim neke stvari, šta meni smeta konkretno, stalno me držiš i vučeš, zamolila sam te milion puta da to ne radiš, to meni budi ozbiljnu nervozu, nema potrebe da me držiš tako jako, stalno ti ponavljam, rekla je Anđela. Dobro, ljubavi moje, izvini, izvini, sunce moje, rekao joj je Gastuz. Ja doživljavam stalno da meni ili tebi dolaze pitanje za neku treću osobu koju ti braniš. Brani, radi šta hoćeš, sad sam mrtva ozbiljna. Tvoj odgovor mi se nije dopao, uopšte nije na mestu. Jer nisam hteo da se povučem, rekao je Gastuz. Jel sam trebao da se povučem ili šta, upitao je Gastuz. Da li ćeš da se povučeš ili nećeš, ne znam. Nikada više da nisi došao na moj krevet, onaj džak uzmi. Ti i ja od ovog trenutka nemamo kontakt i ne zanimaš me. Uzmi svoj džak da ga ne bih ja uzimala, nemoj više da mi prilaziš. Uživaj sa svojim prijateljima, nemoj više da mi prilaziš. Skloni se od mene, nemoj da mi donosiš ni kafe, ni limunade, ni ništa. Dođi, uzmi taj džak, rekla je Anđela. Važi, važi, rekao je Gastuz, izvoli svoje naočare. Zaboravi da ti vratim, rekla je Anđela, a on je uzeo i polomio ih je.